Ja sam rekao da, kao i što je ministarka najavila, do kraja meseca ćemo isplatiti sva dugovanja iz 2022. godine, što je bio i prioritet i zato je bilo i sve tako napakovano da jednom svedemo, što kaže račun, da sve što se duguje isplati ljudima i da u ovu godinu krenemo rasterećeni i da možemo i da znamo onako domaćinski koliko, za koliko se sada raspolažemo da bi raspisivali ostale javne pozive. Ono što je bitno, rekao sam da idemo i već smo duboko u primjeni, odnosno e-agrara u tom prvom koraku, evo ovih narednih dana kreće se sa drugim korakom, to je takozvano znači ažuriranje svojih poljoprivrednih gazdinstava, gde će ovi svi koji su se prijavili, koji su izvadili ID broj, moći da provere, odnosno da dopune, promene znači stanje na svojim gazdinstvima u e-agraru. Tako da, a to je opet uvod u ono što je najbitnije za poljoprivredne proizvođače, a to je znači apliciranje za subvencije putem e-platforme. Rekao sam da će biti mnogo jednostavnije, mnogo brže, bez odlazaka na razne šaltere i u razne institucije, tako da sa tom digitalizacijom ćemo dosta toga olakšati poljoprivrednim proizvođačima. Imate li možda informacije kada će biti prvi javni poziv raspisan? Pa vidite, prve javne pozive raspisujemo u aprilu, znači od 1. aprila i to će biti premija za mleko. Znači ići će prvo direktni javni pozivi, a nakon toga i pozivi iz mera ruralnog razvoja. Premije su 15 ili tako dinara za mleko? Jeste, o tome se ja razgovara, da, 15 dinara treba bude premija i da se poveća subvencija davanja po grlu na 30.000 dinara. Kada će onda preko e-agrara prve subvencije biti isplaćene? Kažem, prvo prijava ide od 1. aprila, a nadamo se da, pošto je bila reorganizacija u Upravi za agrarna plaćanja i to sada ide veoma brzo, da će ubrzo posle toga, jer ideja ministarke gospođe Tanasković je da što se u ovoj godini aplicira, da u ovoj godini i bude isplaćeno i mislim da se ide ka tome i da će se u tome i uspjeti. Drugi sajam poljoprivrede u Bogatiću, kako su utisci? Moram da kažem da su utisci veoma dobri, sajam je veoma posećen, ima dosta izlagača i nije ni čudo za ovaj deo Mačve, za srce Mačve, Bogatić, gde ima dosta poljoprivrednih proizvođača, gde, da tako kažem, poljoprivredna opština i ona zaslužuje i ja opet pohvaljujem Skupštinu opštine Bogatić koja je prošle godine došla na ideju da organizuje ovakav sajam. Čuo sam da i prošle godine bio dobar, ovaj godine još bolji po rečima, a i vidi se po rečima organizatora da ima dosta više izlagača i posetivaca i to je nešto što je veoma dobro za ovaj kraj gde ljudi dolaze, gde se ljudi viđaju, razmenjuju iskustva, mogu da vide nešto novo. Evo i Poljoprivredna stručna služba Šabac i danas radi i danas se prijavljuju ljudi za e-agrar, tako da dosta tema tu ima koje mogu da se otvore i da se pričaju i mislim da je veoma dobra stvar, ne samo za Bogatić, nego za sve regije i gradove koji ovakve i slične sajmove organizuju i posle toga se ide u jednu realizaciju, a to je praksa. Tako da sam veoma zadovoljan i nadam se da će ovaj sajam iz godine u godinu biti sve bolji, sa više posetilaca, sa upravo smo pričali o toj nekoj organizaciji za iduću godinu, tako da se nadam da iz godine u godinu poljoprivredni sajam u Bogatiću će biti sve posećeniji i sa više izlagača.